Pa znali smo da nas čeka izuzetno teška utakmica u Vranju, pogotovo što mi izlazimo iz jednog ciklusa od dve utakmice gde nismo uspeli da dobijemo. Izgubili smo Smederevo, izgubili smo kuću od Kabela. Danas smo pokazali dosta bolju igru nego prethodne dve utakmice i to me hrabri. Opet napravili broj, ali priličan broj šansi. Nažalost, nismo uspeli da iskoristimo. Malo nepažnje i koncentracije u defanzivi, to nas je koštalo ovaj bodova danas. Hvala, gospodine Milanoviću. Pozdravljam sve prisutne, ja sam to naglasio u najavi da je Radnički iz Pirota mnogo nezgodan kao gost. I dobro igraju, i prvo polovreme su imali neke šanse, ali mi smo drugo polovreme mnogo bolje bili od njih. I dali smo taj drugi gol što nam je trebao. Čestitam našim igračima na zalaganju i na ovoj pobedi i želim gostu sve najbolje. Hvala vam. Imate pitanje?